Zdravo braćo, kako ste? Ja sam ipak dobro, dobrodošli u moj novi video na mom YouTube kanalu. Danas ćemo igrati FIFA 21 Ultimate Team, ali nećemo igrati utakmice, već je jedan poseban dan za otvaranje FIFA 21 pack opening. Znači radimo pack opening što se tiče packova. Ja sam, inače samo da vam objasnim pravila kako sam ja to radio i kako sam skupio, da kažete odakle tebi Mihajlo packovi. Vidite ovaj squad battles, znači ja sam tu skupljao, igrao dosta nekih utakmica i naravno skupio 20 packova. Naravno igrao sam i naravno single player draft. Slušajte pažljivo, uskoro treba da izlaze klipovi što se tiče drafta, ja sam to sve snimio svaku epizodu za epizodom, nisam ubacio na YouTube, ali to ću uskoro da ubacim. Division Rivals i Foot Champions nisam igrao zato što nemam joystick, kada budem kupio joystick počet ću da radim i to i te serijale, ali nama je sada prioritet da uradimo još jedan single player draft kada budemo te draftov, to jest prvi draft na kanalu, kada budem ubacio svih 4 utakmice da vam pokažem snimak. Mi krećemo jedan od novih draftova da radimo što se tiče FIFA 21. Posle krećemo online draft, pa ću ja igrati Squad Beaten Challenge, dobro, to je nešto posebno. Igramo Foot Champions i Division Rivals, tu su dva neka nova moda koje ćemo raditi u FIFA 21. Pre svega da se zahvalim, pre svega na ogromnoj podršci, pre svega hvala vam puno, mnogo mi znači vaša podrška, hvala svima od srca što ste tu u velikom broju, što pratite moje snove, pratite moj kanal, želite da ostvarite cilj kao ja, hvala vam puno i na tome, mnogo mi znači vaša podrška. Vidite u start and packu, ja sam skupio 20 lepih packova, znači jedan od lepih packova sam skupio i jedan sam počeo da otvaram. Idemo ljudi, odmah na brzinu, na brzinu sam otvorio jedan pack, da vidimo, dobar igrač! Jao, da nas je malo pomoglo. Gomiza sam dobio. Za početak ljudi, nije loša je kartica. Ja mislim da ja sam na početku slučajno otvorio. Vidite, to su ti pekovi koji šta dobijete u peku. Možete da dobijete kontrakte, možete da dobijete healinge, dosta tih healinga. Slučajno sam kliknuo enter i sam je pek otvorio. Dobili smo Gomiza, Novak neki i baca neki igrač, fenomenalno, to ćemo sve staviti u transfer listu. Ostalo nam je ljudi još 19 pekova. Nastavit ćemo da radimo pack opening što se tiče ovog, slučajno sam kliknuo, samo brat da vam nešto veoma važno kaže, kako sam ja stigao do tih packova. Pre svega ja sam imao i squad building challenge, imao sam neke stare igrače i onda sam ih koristio za upgrades, sad ću evo tu, i tu sam naravno pravio 2 rare gold players pack, common gold, silvere nisam pravio i tako dalje, i ovaj foot champion sam pokušao danas, ali nisam uspio, nemam te kartice, moram da kupim, a kojim sam je sve malo, još čuvam za draftove i tako dalje, nisam uspio. Pre svega imamo još 19 pekova na raspolaganju. Sad ću vam objasniti pravila kako mi ih otvaramo. Prvo krećemo od onih najloših pekova, idemo, znači imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i to su ti obični 8 pekova koje ćemo otvoriti u FIFA. Znači oni najstandardni, možda tu neki igrač dobijemo, znači nekog brutalnog futbalera koji može da nam pomogne u timu. Ja ću, znači da vam pokažem samo na početak i naravno igrače koje trenutno imam što se tiče FIFA. Možemo nebitno, stavit ćemo na professional nebitno. Ovo je trenutno moja ekipa, ja ništa nisam menjao. Jedan novi igrač koji je došao je Chicharito Hernandez, koga sam dosta puta koristio, stavio sam ga van tima, on je na drugom mjestu što se tiče postignutih golova, znate ko je kralj, Simone Zaza ljudi, on je preko 190 golova, da, odigrao je 101 utakmicu, imao 170 asistenta, asistirao na igrače, na moju ekipu i tako dalje, nekad i na tuđu, ali dobro. Imamo Watkinsa, solidan futbaler, dao je 3 gola, za početak je solidan futbaler, meni takvi futbaleri trebaju, 95. godište, mlad futbaler i tako dalje. Imamo i Evertona, imamo dosta tih brutalnih igrača. Naravno dobio sam naravno i Sensija koji je dao 14 golova, ja sam igrao offline, dobar isto također igrač. Pre svega vidite ovdje na cifri, u cifri imamo što se tiče coinsa, imamo 111.404 coinsa, pre svega te coinsa nisu sponzorisane, nije ništa, zašto? Zato što sam ja to igrao na utakmice, ja ću uskoro krenuti da kupujem coinsa, nekada kada budem bio u prilici da kupim, kad budem imao mogućnosti, ali eto, jer sad trenutno nisam u mogućnosti jer radim neke druge planove i tako dalje, imam, zato što te coinsa nisam dobio, nisam
nisam ih kupio, jer može ti coinci naravno da se kupe za 7-8 dolara, ali trenutno nemam ništa, na PayPalu sam sve prebacio. Pre svega, samo sam hteo da vam kažem, pekovi su brutalni, najjači pekovi koje sam ikada uspio da napravim u mojoj mogućnosti. Ostalo nam je ljudi još 19 peka i ja se stvarno nadam da ćemo dobiti nekog brutalnog futbalera. Znači da je onako do 30-40 hiljade coinca, ili da ga prodamo ako je Engles, zato što ja ne skupljam englesku ligu, jer ja pravim italijansku ligu, serija A, pa ili da ga prodam ili da ga ubacim u tim ako je Ronaldo, naravno što je nemoguće dobiti tog futbalera. Ljudi, bez dalje da dužim priču, možemo polako da krenemo. Naravno, posle toga imamo Jumbo Gold Pack, imamo Jumbo Gold 26 igrača Goldova. Ovo ostavljamo za kraj. Onda ćemo otvarati Two Rare Gold Players Pack i ove ćemo isto packove Lavrom Pack. I za kraj ostavljamo Rare Players Pack što se tiče našeg najjačeg packa za kraj. Idemo ljudi, drugi pack. Daj nam nešto dobro, brate. Ja se stvarno nadam da će mi dati nekog brutalnog futbalera. Daj! Ne može, ne iskače. Ogbona. Nije loše da je u drugoj ligi, da je u našoj ligi, brate, bilo bi super. Ogbona, brate, 77. Moglo je to mnogo, mnogo bolje. Jedan je duplikat, Mancini. Može li da se, brate, proda, nažalost? Može, brate, može. Za 304 konjica i dobro, za sada imamo 11.708. Da, ali u ovim pekovima se ne možemo da se nadamo da ćemo dobiti neke brutalne igrače, zato što ovo... To je slab pack, vidite, 12 itema, 12 golda, jedan je red, brate, onako da je kvalitetan. Ajme ljudi, idemo da otvorimo, ostaće nam naravno još 17 packa. Daj mi lepog futbolera, brate, da se malo nahajpujem. Daj nešto jače. Amen, ljudi. Nije to toliko loš, brate, ima... Ma šta loš, brate, ima 48 sud. Ima dobar pace, braćo. Ima dobar defending i fizikala, brate, ostalo je sve katastrofa. Uzet ću ovo, on može čak i da se proda sa 300 coinca, brate, dobro su sad na coinci nekako idu. 112.008 coinca. Onako, ajde da idemo dalje, da malo povratimo coinca što se tiče pekova. Daj nam nekog fantastično, daj nešto, ajde! Ne može da izađe, Giroud, brate, alele, 39 pace, brate. On, brate, ne može da trči, stvarno, on je imao veliki problem što se tiče pace-a. Da imamo li neki naravno duplikat, nema ništa, ovo, pa ne znam, stavit ću na transfer updating store katalog da ubacim u tim, još 16 pekova. Ajde da idemo, možda nas nešto posreće, ja se stvarno nadam, možda dobijemo nekog brutalnog, ali ne verujem ljudi, zato što su slabi ovi peko, vidite sami. Sve neke igrače dobijem koji ne vrede ništa, znači, evo jedna Champions kartica koji vredi 300. Brate, ima li nešto bolje, brate? Ne znam šta da radim s ovim. Stavit ću, updateovat ću to, pa kako bude store katalog. Još 15 pekova, znači imamo, samo da vidimo. Imamo 1, 2, 3, 4. 4 ova gold, pa posle ću vam reći pravila. Posle prelazimo na premium gold pack. I onda ćemo ovaj da otvorimo. Dobri su ti pekova, ali mala je verovatnoća da se dobije, znate, one malo kvalitetnije kartice, da ga ubacimo u tim, jer će nam dosta pomoći. Ajde! I zašto? To! Ali nije na celo. Ko je to? Milik, brate. Dobra! Pa ovo nije loše, ljudi. 81, ali pace, braćo, pravi problem. 68, mada Žiru ima 39, tako da velika je razlika. Milik, brate, dobar. Francuska liga može da nam posluži u timu. Koja je ovo? 12 duplikata. To je 12 itema, možemo da prodamo, ljudi. Ja mislim da možemo. 600 coinca, ladno, brate. 600 coinca. 608. Idemo dalje. Ovo nije bilo loše. Mada ja bih volio na nova kapiju da izađem, brate. To bi bilo super. To bi bilo još jače. Ajde. Daj nešto dobro, ajde. A, duplikat. Gohulam duplikat. Znači, meni je trebalo nekoliko nedelje da ja ovaj tim napravim, ljudi. Da složim. Znači, da napravim onaj tim i normalno da napravim ove pekove. Znači, imam, ostalo nam je još samo 13 pekova. Daj nam nešto, brate, dobro. Ja bi se stvarno nadao nekog, da mi daš nekog fantastičnog, brutalnog igrača. Nešto što je dobro, ali čadli, brate. Da mi nekog 78. Nije to to, brate. Ne možemo, ja sam vam rekao, ne možemo da se nadamo ovim igračima. Šta je ovo, brate? Coinci lete na sve strane. 608 coinca, ljudi. Da li je moguće ovo? 113.216 coinca. E, sada, ostao nam je... otvorit ćemo Gold Pack i Jumbo Gold Pack ovaj...
Gold Players Pack, pa ćemo posle otvoriti premium i tako. Ajde, idemo dalje ljudi, daj nam nekog fantastičnog, brate, daj nešto lepo, da se iznenadim, da mi bude lepše. Nema ljudi, dao mi 77 godina, ja vam kažem, ne, male su šanse, ali eto, možda da se nadamo nekog bolje, Cook i ovaj, ko je ovaj. Kojnci lete ljudi, ja ne znam, dobili smo još 308 kojnica, nema problema, dajte nam kojnice. E sada idemo, Gold Players Pack, to ćemo, on je posljednji slab food, pack. Daj, može, ajde može, samo rokni. To! Ne može dizati na onu kapiju, nažalost. Ristovski, brate, Makedon, iz Makedonije. Pozdrav za Makedoniju, brate, dobar futbaler. Idzo, e, to je dobar. Kurzava, ovo može nešto da se iskoristi, ljudi. Gledajte, imamo golmana Mirante, dobar je to. Jordan, brate, solidno. Sepe, dva golmana, Kurzava. Dobri su to futbaleri, brate. Ovaj ne vredi ništa, nula kojnica, na, ne može. E, sada krećemo od malo jačih. Idemo, premium gold pack. Još 10 packova, sad će 9. Daj nešto lepo, brate, evo sad je ovo 3. Može sada pomogne. To! Ali ne može da izađe na onu kapiju, to me muči, brate. CDM. U, brate, 82! A, ovo ne, deluje neki znak da ćemo nešto dobiti. Možda, brate, sad ćemo da vidimo. Kurdado, brate. Kako lete kojnci, ja ne mogu da verem, lete kojnci. E, ovo su, malo nas, sad će da krene dobro ljudi, ja se stvarno nadam, možda nas krene na dobro, a možda naravno ostane i loše, koliko ja vidim, da. I Bora, gledaj, lep šutar, 37 pace, gori od Žiruva za 2 pace. Da li je realno, brate? Ne može da mi da nekog fantastičnog da se iznenadim, brate. Ha, i Bora, brate. 306, baš me briga, ja dobijam kojnice, šta me briga. Dobio sam 3,5 hiljade kojnica u pekovima. Gledajte sad, znači imamo Jumbo Gold 26 pek. Poslije krećemo da otvaramo 2 Rare Gold Players Pack, 2 Rare Gold Players Pack, Serie A Premium Players Pack, 75 rateovan Players Pack, pa onda otvaramo 81, Lavrov Pack i onda poslije ostavljamo ovaj pack za kraj. Rare Players Pack. E sad krećemo, ajde! Daj mi nekog lepog, brate, da se nasmejem i da mi bude lepo. Molim te, brat, ajde. To? Ali idi na onu kapiju. Ne može nešto, treba još malo više da... Perišić, kakva igračina, ljudi. E, to meni treba. LM, italijanska liga, jer ja sam mnogo dobro, za početak je dobro. Solidno, brate. Ja Perišića nikada nisam imao u timu, volao bi brate da imam i dobio sam ga u timu, svaka mi čast. Ko je ovo, naravno nula kojnica ne vrede ništa, nažalost. Gledajte, dobar bate, ovo me iznenadilo, ovo ostavljamo za kraj. E sada ću otvoriti ovaj pack, 2 rare gold press, 2 rera, e ovdje mora da izađe kapija. Daj bate, daj neku kapiju, please. Opa, dobro, ide kapija. Ne ide kapija, ja mislim onako. Brate, kakvi igrači! Tu kram! Odlično, brate, solidno. Jeste, ja znam neki youtuberi bi rekli ovo nije dobar, ima dobar šut, ne vredi. Meni su solidne ocjene, to je bitno, a ne da mi da nekog 60-70. Origi! Brate, svaka čast! Imaćemo dobru englesku ligu, brate, kad budemo pravili... Idemo opet, daj nekog lepšeg, ajde daj mi 40.000 kojnice Insigne, Leonardo Insigne mi daj i ja sam srećan, vidite ovo kao svetlo nešto. Daj, a kapija. Pavard, ja, 69 pace. Dobro, Nemačka liga, brate, ne slažem Nemačku. Čuzgahnom, brate, dobar je i taj futbaler, sve dobri neki igrači dobijemo od 80, ali brate, ja bih htio da dobijem nekog fantastično, neku igračinu koja može da mi donese, znate šta, da mi donese, znate kakav rating tima, da bude kvalitetan, da ima dobar pas i dribbling. Ovo ću ostaviti za kasnije, serija 75, ajde molim te, daj mi Insignia, brate, kad si mi dao Perišića, daj mi Insignia, molim te. Ne može da izađe, brate, zato što je jako loš. Kuhlein, 80, ali šut, brate, katastrofa, dobra ocena, sve. Ali nema ono što je nama potrebno, ljudi.
81 Lavrov, ajde ovo je 81, ostali su samo još koliko, 3-4 peka. Samo 3-4, a dobro, dobar će biti ovo tim, zadovoljan sam, moglo je to i bolje. Moglo je ljudi bolje, ne može da ode na onu kapiju, meni je to krivo. Anderson Talisca, imam ga u timu, brać. Imam, Pablo Alcacer. Dobro ljudi, Anderson Talisca je duplikat, možemo da kakvi se imamo, imam ga u timu, već jedan. E sad, znači nama je, otvorit ću prvo Lavranom pek, još 3 peka, znači imamo još 3 peka, ja se nadam da će biti, ostali pekovi su otišli. Prvo otvaramo Lavranom pek, pa Serie A premium i ostaje nam Rare Players pek. Još 3 peka, sada još 2. A, stadioni! Stadioni, braćo, imam ja već stadione, mislio sam da je neki igrač. E, ja premium, znači prvo otvaram ovo. Daj vat. Daj mi, brate. Daj mi nekog lepog, brate, daj lepog! Daj, ajde, izađi na onu stranu. To, to, prvi ljudi, kem? A, daj ljudi, braćo. A ja, da, zamislite Kevin De Bruyne, on je iz Belgije. Imam Rađuna i Golana, braćo. Ja samo u kakvih sela, krivo mi je, brate, ali imam ga i u timu, jednom sam ga dobio. Zamislite da smo dobili Kevina De Bruyne. Ja, možda se nadam u onom peku, brati, i ovo nije loše. Ali, brate, htio sam nešto lepše. De, ovo pack opening je za početak solidan. Imamo Pedra ljudi, imamo Danila, full italijanska liga, CDM. Imamo right backa Lorenza, ja ću napraviti brutalan tim u Fifi. Jeste mi krivo zbog građe. Nemamo, on će ići nažalost za nula kojinca, krivo mi je, ali takav je ostalo. Tako je, kako je Rare Players pack. Da li ste ljudi spremni? Ako ovo bude Insigne ili neko levo krilo, da je brutalan, al da je brutalan, ajde, daj nam nekog lepog, daj mi nekog fantastičnog, idemo, opa, opa, ajmo, to, Slovakija, CF, Atalanta, Iličić 84, da li je ovo moguće ljudi? Kakav pek, nije zašlo onako da se vidi na, to treba na 86, meni su ocene sjajne, 70 pace, 86 shooting, brat izvinite, malo sam otišle slušalice, izvinite, igrač je brutalan, fenomenalan pek opening sam napravio, pekovi su se za mene pogotovo isplatili, za mene, ne znam za vas, ekipa nam je, imam dosta igrača, imam Kruse, Coatesa, Campbell, Muso, Griš, Gamez, Marcos, Pofana, e ovo može nam pomogne, dobar pace, Mahela jedino shooting mi, to mi malo pravi problem. Braćo, pack opening je za mene ispao ljudi sjajan. Ja ću ovaj tim da ubacim u prvih 11, imat ćete u sljedećem klipu taj, napravit ću poseban klip o mom timu kako izgleda da kažem svoje lično mišljenje. Braćo, draft ispo, pack opening ispo savršen, radit ćemo i draftove. Ja se nadam da ste vi u ovom klipu koliko toliko uživali, ja sam se ponadao nešto dobro, da će biti Insigne, da će biti nešto fantastično. Ljudi, nažalost nije, napravit ću sljedeći put, znači idemo ovdje play. Ako bude Bože zdravlje, napravit ću još jedan ovakvih pack, ovaj pack isti da napravim. U upgrade-ovi i tako dalje, foundation, napravit ću i to. Ja se nadam da ste vi u ovom klipu koliko toliko uživali, da vam se ovaj klip sviđa. Ako želite naravno još ovakvih fantastičnih klipova, like naravno, share i subscribe. Hvala vam svima na 10k. Jako na malo, idemo, ganjamo nove ciljeve, do 20.000, jeste malo težak put. Jako na malo, fali sad do 11.000, mi ćemo preći, nadam se, ne znam kad će ovaj klip izaći. Hvala svima, ako želite naravno još FIFA 21 ovakvih klipova interesantnih poput FIFA, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, meni je ovo super bilo. Ispalo je brutalno, meni se stvarno sviđa tim, sviđa mi se igrica, ja sam kao dete volao FIFA 14 da igram, kad sam imao 12-13 godina i meni je to u dušu, u krv. Brate, obožavam da igram igrice, ovo je moj san, hvala svima od srca, naravno. Oni koji me vole, ostaću uvijek slavni fanovi, oni koji me mrze, slobodno me mrzite braćo, ja se time ne žalim.
vremenom će se oni jednog dana opametiti i tako dalje, jednog će dana shvatiti gdje su oni pogrešili i tako dalje. Hvala vam svima, ako želite naravno još ovakvih klipova, like, share i subscribe i mi se vidimo negdje tamo u sljedećem klipu. Do tada pozdrav, hvala vam, evo 20 minuta snimam, hvala svima i nastavit ćemo da radimo ovakve brutalne klipove, radit ćemo i kick-off, radit ćemo i karijeru, ja ću to sve početi da snimam i to je to. Vidimo se i ćao. Lepo uživajte u ostatku dana ili ako je večer, nebitno je. Hvala svima i ćao. Laku noć, ljubi vas brat Miki, budite ono što jeste, nastavite da ganjate svoje ciljeve i snove kao što sam ja uspio preko drugih ljudi i tako dalje koji su me podržavali. Hvala svima i vidimo se negdje tamo, naravno u sljedećem klipu. Do tada pozdrav, ljubi vas brat, mnogo ste lepi i zdravi, moji fanovi braćo. Ćao!